Haos za crnim stolom. Voditelj i urednik zabave portala Pink RS Darko Tanasijević je ušao večeras u Belu kuću kako bi se odigrao trenutak istine s Erminom Pašović, koja je ranije u toku dana bila na poligrafskom ispitivanju. Da li si poljubila Gagi u usta na parkingu na Keo, glasalo je treće pitanje. Ne, odgovorila Ermina, a poligraf je pokazao da je odgovor neistinit. Sram te bilo, klela si su dete. Gagi, izvini što sam te vređao, ja bih se pokopao u rupu, dete si se klela, odmah se pobunio Bane Čolak, pa napustio Belu kuću. Što si lagala, upitao je lepi Mića Erminu. Nije bio poljubac u usta, ne laži mi dalje, tvrdila Ermina. Znalo se od samog starta da je Gagi pričao istinu za poljubac, prokomentarisala je Dalila, a onda je Darko pozvao Baneta da se vrati u Belu kuću. Trudit ću se da iz mojih usta ne izađe ni jedna uvreda prema ovoj ženi koja me lagala. Priča sa ljudima koji su nam pokrali hranu. Iskreno nisam želeo da sumnjam, jedino sam joj verovao za ovo i da je njeno dete moje. Ona mi se zaklela u 3 stvari, u to najsvetije. Sačekat će u pitanje za trudnoću, zanima mi i to. Hvala Bogu što se ovo desilo, da nisam nastavio vezu sa nekim ko se zakleo u dete i lagala. Više me ne interesuje, nadam se da nije na porodicu ovo gleda. Nadam se da njena porodica ovo gleda, ispričao je Čolak.